U akciji Polisa do sada je uhapšeno 15 osoba. Njima se na teret stavlja da su lažiranjem saobraćajnih nesreća i povredama zadobijenim u nesrećama za više miliona dinara oštetili grad Novi Sad, kao i osiguravajuće kuće. Oni su lažirali saobraćajne nesreće u kojima su učestvovali autobusi gradskog prevoza. Mi smo postali praktično lider u celoj Srbiji po tim naknadama štete. Nekoliko osiguravajućih kuća nam je praktično napustilo Novi Sad kod osiguranja od autoodgovornosti, govorimo o saobraćaju, ali ovde mislim da možda se otvori pitanje i naknada štete i od ujeda pasa i od svega onoga što smo više puta isticali. Ovo nije prvi slučaj da je uhapšena organizovana grupa koja se bavi prevarama sa osiguranjem. Pre dve godine pred specijalnim sudom se našla grupa od 30 osoba zbog slične prevare. U to su bili umešani sami učesnici navodnih nesreća, ali i likvidatori i procenitelji štete, policajci i veštaci. Veštačenja za sud tada je radio saobraćajni fakultet. Pokušaj prevara po statistici koju mi imamo u Evropi se kreću do 10%. A kod nas kažu do 3%. S obzirom da ja mislim da kod nas nisu ništa manje, ako nisu više, uključeni u takvu vrstu pokušaja, ja mislim da se to kod nas kreće između 10 i 15% događaja koji se traže za napad od osiguravajućih društva. Pa smatram da je to izuzetno velika cifra. U osiguravajućim kućama kažu da se često sreću sa prevarama ove vrste i da su one najrasprostranjenije upravo u Novom Sadu. Takođe se često srećemo sve više i više sa takozvanim legalizovanim prevarama koje su tipične za nematerijalne štete. Dakle, dobijamo odštetne zahteve sa medicinskom dokumentacijom o tome da je određena osoba povređena u udesu, a da ta osoba uopšte nije bila povređena, i to su vrlo česti slučajevi sada kod takozvanih evropskih zapisnika. Nedavno je u zakon ubačen član koji pokušaj prevare u osiguranju tretira kao krivično delo. Međutim, stručnjaci kažu da bi same osiguravajuće kuće trebalo više da se posvete ovom problemu.